Saobraćajno preduzeće Lasta Srem u Staroj Pazovi i Inđiji obaveštava putnike da se večeras u 20 časova obustavljaju svi polasci, što znači da neće saobraćati ni autobusi unutar opštine. Odluka je doneta u skladu sa merama Vlade Republike Srbije koje se tiču sprečavanja daljeg širenja koronavirusa. O uspostavljanju reda vožnje putnici će biti blagovremeno obavešteni.